Evo jedan pozdrav za sve moje gledaoce i pratioce mog kanala. Trenutno se nalazim na jednoj koti, na jednom brdašcetu, kako da kažem. I trenutno snimam moje selo, selo Pavice. Sad mnogo kuća se ne vidi od voća. Žao mi je što se ne vidi. A malo ukratko ćemo da snimimo. Tu je naš Vadil. Potražiću ga, on ovdje skoro svaki dan čuva krave na ovoj koti koja se zove Pavička gradina. Ovo vamo što vidimo je jedan mali zaseok, zove se Bojre. To nema skoro niko, napušteno selo, samo jedan stanovnik živi. Tu isto pripada ovo našem selu. Dole isto u kotlini ne vidi se jedno manje selo, zaseok, zove se Ljuna. Ovamo gore selo Pavice. Ne vidi se moja kuća, ne vidi ni Fadlo, sve je od voće, voće je zasađeno, ona si i dalje, te da ne govorim. Od zadnje brdo što vidimo zove se Humska gradina, selo Hum. Ovamo što vidimo u jednu štalu daleko, to se mjesto zove Kruševica. Eto. Malo ukratko snimio svoj kraj. Ovo što vidimo, ovaj makadamski put, to je stari put koji se ne koristi više. Sad idem da potražim našeg Fadila, on ovdje čuva krave svoje na ovoj gradini. Idemo da potražimo Fadila. Ovo mislim da sam ga zapazio dole. Vidim crvenu glavu, crven šešir, šta li je? Sad ćemo do njega da odemo da vidimo šta Fadil radi. Ovo je državno zemljište. Dobro došlo Fadilu, može napasat krave na pasu. Čist vazduh. Lijep pogled. Ovamo gore što sad snimam ovaj dio. To je pravac prema gornjem Vakufu. Ovo dole što snimamo je Gračanca. Tu smo skoro snimali video ja i Fadil pored jezera. Malo se jezero vidi odavde. Dole je Bugojno. U tom pravcu. Opet mi Fadil nestade iz kadra. Malo vjetar duva. Ej, Fadile, Fadile. Fadil čuva svoje kravice. Sad ćemo vidimo kakva će sad biti tema. Vjetar duva. Čuje se Fadil priča sa svojim kravama. Evo njegove citulje. A čuje se, ali ga ne vidim. Fadile! Ej! Evo ga. Šta radiš, Adem?
Gdje si, Fadile? Ko? Ko da bježi u hlad, jao? Vruće! Nije! Kako je to maramica, ej? Šta si to stavio na glavu? Ne boj, dire. Gledaj, ne diraj, jeli? Gledaj, ne diraj. Šta je ovo dole? Koji? Jel ovo vraćalca, varalca? Ne boj, to ću uke blizu. Nećemo. Ovo. Aj tamo uva, djede, vruće se, biži. Šta ću? Šta ćeš? Mali pota, jel ne? A? Mali pota ovde. Mali pota, kurec, nisam ja te kujice pušio. A vidiš što ti je lipo ovde, priroda, vidi zraka lipa, ha? A nema ovde zraka, ima smetlja. Ima smetlja, što čuvaš po smetlju? Pa ne znam po smetlju. Lete u smetlje. Jel? Gdje je šešir? Vidim ko ti šešir, to će mi šešir. A lipši, ko ti je to dao, to se? Koje? Tu maramcu, šta je tu? Ovo je ono boje. Ja mislim da ne mačkare. Ja mislim od tebe ne mačkare. Kako mačkare? A poslao ti je jedan kopačke. A? Jedan mi je se javio, kupio ti je dvoje kopačke. Pa tiš? Pa moram i donit, nisam mi još preuzeo. Samo im je uslikao sliku i poslu. Da imaš. Ajde malo vidim kravicu. A? Ima živina. Ima živina. Pa to naraš u okuki, nadje okuka. Ja. Potar ima medljede. Medljede ima na okuki. Pa ja i dvoje mečare. I dvoje mečare. Me ovdje sam nalazio po crvene zemlje. Ama jes tebe ovdje lipo, Fadle. Pa jes, ali pižat ću ja dalje. Di? Sam imam ovdje kosim. Štaš kosit ovdje? Pa ja ono ovako. Dao mi. A ima svit, neće da kosi, dadne džaba trave da kosiš. Pa nije, to je džaba, to je moje, samo naš. Naš, one, ja nisam to ni mislio kosipo. Alo, dao mi. Pa hajde, neka, iskoristi, pokosi. Pa ja bi krava polagati. Pa tako je. Lako kad kiša pada. Ali jebi ga, nema me gode trava. Tanko je, jel da? A? Tanko. Nema. Djebalo je prva ono kad je onaj... Ono kad je ono voća pobije, onaj zadnji snik. A bit će ove godine teška zima. Jel de? Hladna godina. A potom znaš, jel? A? Kako znaš da, je, da će biti zima? Pa hladna godina. Nije ništa dobro, nema ništa. Slabo. To je rodilo bilo sve opucao. Nema slaba i malina. Ništa? Pa nema ništa. Teče, ne bre, djeca, kaj bi, hajde. Sti? Ti traži za malo. Traži. Siješ ti išta? Tu? Ne, u kvaku radi, kamali. A lipa ti ta maram, marama, Fadle. Dobar si, hej. Moraš imet na čemu. Isto na crvenkapa. A? Isto se na crvenkapica. Neće li te vuk od njih? A vi žujte sam se naletao, manjo. Što? Pa nje bać, ono njegovo jura da me nije ubalo, manjo. Sinuć, manjo. Da vidim kravu. A? Da vidim ti krave dole. Eno plavote je naše. Eno plavote. A najljepši je plavota. Znaš, neći, ovdje će malo sjetiti. Šta mu je, vid ga što pruža glavu? Fadle, šta mu je? Kušt. Starulja, jel to je starulja? Pripalo je ništa u nepapri.
sad metla u zabrušnicu, pa nije. Sve će vama gorit metla. Pučo. A taj još ražni? Ma evo ništa, bio malo u gradu. Čuš. Vidim, ti čuvaš krave, ajde reko, jedem malo Fadla potrašiti. Pa nije, to je jebati krave. Ovo je jebeno. Sad ugrije, sad prigrije, sad ugrije, sad prigrije. U redu ti je Bajram. Eto, ti si se utoplio. Pa nisam jebigo, moram utopu se jebigo. Ovo kišovice padamo. Čuvaš po cijeli dan, jel? A? Čuvaš li krave po cijeli dan ovdje? Nisam, moram kući, ima oba doma, ne mora niko čuvat. Hoće se zaobadat, jel? Pa ja hoću se zaobadat. Ja hoću li ja zaobadat malo? A? Da i zaobadamo ja i ti sad. Ajde, kažimo, obad u hlad, jel? Ne mogu ići. Obad, aj hoću to biži. Ne znaju se ne zaobadat, samo naš. Kad navali obad, je čuo, navali obad. I hoćemo ono stvarno, to će Selmača narobijet. Ko? Ono Đureta. Selmačino? Ono je buharem jebeći on Selmaću, nekoga upode, on će jebeći na Selmaću jedeti. Hoće ubost? Hoće natrat. Mene je strah plavote tvog. Neće plavote. Ne znam, mene je strah. Zato ja ne dam oko plavote da verat. Hajde tamo. Znaš, ja te je dobri daš. Neće, umara moj, hoći, jarat ću, hoći. Ova je lipa. Ova ti je lipa, ej, a? Ova je lipa, vidi. Jebe ga. Gledaj. Vidiš oba doma, ima na njima. Zato naš ovdje neko je malo usaka. I ona ima neku bradavicu, šta je ono je? A? Kakva je ono bradavica kod nje? Prodat ću ja nju. Šta je ovo ono? A? Ma ima i ona neku bradavicu, vidi. Ima, pa i da ne bi čula, da bi ne prišla da ovako gledam. Jesi ti ono svezo, jesi? Otpošću ono, ali jebe ga. Udaću je. Dovedi veterinara, nek vidi veterinar. A? Veterinara, nek pogleda šta je. Neće. A ima, vidiš. A lipa. Ja. Lipa junca. Ma je od muharama već krave prišlo. Ovo nema povima. Nema povima. Hvala, ima već trave koje su napali. A biš zove, ajde. Hoćeš ga znaš kad izađe, gore večer te drobi. Ništa, on ne zna ni bukat, ništa. A? Ma ne zna ni da buče, ništa. No. Ma ne čujem ga. No, buka, da se i pomoć. Ču. A velik mu stomak. Ajde. Da se oni pomoć. Vidiš da mu je velik stomak, gleda. Vidiš sam u onoj garatini. Bio sam u garatini u Itre. Oprala ga kiša. Jel ne? Gleda sam na nju kako je. Nema posjeća, ba ču. Nema posama. Ma veća bradavica nek sisa. Šta čudi? Prodat ću nju, ostavit ću ono dvoje. Stani ovdje te malo uskam sa njima. Vidi. Pravi si gazda. Tako. Stani tu. Vidiš li krave? Vidim sve. Dobar si, svaka čast, Fadle. Ti si pravi gazda postu. A ja sam gazda, ali jebi ga naš. Vidi kako nema uvi. Ova je čista. Ova je čista krava, samo ona jebuci. U dojlavnom muharmu kravu to je imao jednu. To je prodav. Je li u tebe živa ona krava što je sama sebe dojla? Nema ono, nema, nije to dojla, nijedna. Imao si jednu, sama sebe dojla. Pa ja dao Adlonu kravu bio. A nije ni valjala ništa, jel? Nije ona šarana, jel? Ma ja dojla sama nije sebe. Nije se dojla, samo naš, nije on imao, kad je selio, to nije imao kravi. Kako se zasuče, sama sebe pudri, nije. Kako? Nije. Nisam ja to imao nikad. To se ne dojde i ovo. Ne mere da dofati. Nema, uzao sam ja petak njima lance, sve tanke. E? Nero, na njima sve. Ali ovo mi je šteta. Koji? Ovo to gubim se na njoj 5000 maraka. Junica je lipa, ali bradavica velike ima. Otpašće se tu, ču. Otpašće, nemoj se ti skirat, nemoj prodavat. Neću, šteta je, nemoj.
Ostav će ono dvoje malih. Ma ja. Rekao ti je jedan veterinar doć u posjet, pa će ti on malo pokazat. A? Doće ti jedan veterinar ugoste u posjetu. Pa će on tebi svašta pokazat i naučit to ko krava, kako ćeš. Ne treba u meni, znam, evo, to ja mogu skinuti, ču. Čime? Mogu ja to skinuti, imao sada lamaza. Ali moram ja sa furetom. Ču. Kad ima to, te bradavice mora sa furetom. Jel je namazla 100 maraka? E! Da li prodavce? Za meni krupla jebote, jebote. Ču? A mu uzeš lišta, nema ovo. Ej! Nema, malo se drži ono. Bradavica? Evo, meto ja svili. Vidio sam da svezu nečim. Ima svila, vidi da ima svila. Znaš, još svila stanji, sad ja namazno kolmat neće odmećat. Šta je kolomast? Ma ona to samo to podmazivaju. A tovatna mast? Pa ja ova liže jeboje ti. Koja, šta liže ja? Ono dole. Krava liže mast, jel? Ja. Pa što će odmasti? Jebi ga neće odmećat, ona će otpast. 5000 maraka gubim na ljubi. Nemoj je predavat. Pozdrav će ona. Nema, to će to ču. Ja, hodj krava, hodj. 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 Doći. Pržu to. Neće se ona bacit, vidiš. Vidiš, neće se bacit. Muzanju fadu. A jebi ga zajeba me ovo jeboti, njega druže, lani ovdje kravu, ču. To će u kravu jeboti, njega i prihod sve na ljubi. Dojma bi odmah kravu. Čekaj da vidim bradavicu svi. A je mi je žao i jel. Nema se ovo. Vidi velika bradavica, vidiš, ima isto kompir. Vidiš ovo malo. A vidim. Nemoj, ovo biši boli. Na namazu ja kola bate. Vidiš, to se malo samo drži kječina. Pozdrav će ona. Neće ona otpast. Otpast će ona. Ma ja, neće otpast, sad hoće otpast. Ne bude pasu bolo. Ajmo malo sisti. Nisam dva dana pušću. E. Nisam tek i vojte pušću. Što? U podalo kišu neću ja nakšu. Ne smijem ja nakšu. Porekla mi ona. Kad je god vako ja, ne boj utru bolo. Šta je ovo joj? I čuo? Galaba. Kad je god kišu ona mi je rekla nemoj nakšu. Nemoj. Čuvaj zdravlje. Ima li krpača? Nema po njima, znaš tu, namazuj, sani. Ču, namazuj malo s naftom. Naftom i namažeš, nema krpača. Neće li izgorit? Samo ima obada, znaš, treba i malo još, malo uzit, malo onoga, znaš, zaplaši se ovdje, vi će sad kad ide gdje god na kijek, vi će se ravati. Vi će to diže. Ne čije se plavata, ništa, on je isto žensko. Puće plavote na sve malo. Ne čuje se, on je isto junica. Samo bojim se, jebi ga mora onaj turica ga nako po traškom muharama va svići. Jesi li bio u svadbi? Jebote, ja sinoć skočio na Đubreluk. Natiro me jebote, ja kak sanom kantu, majku, joće na Đubreluk. Natiro te plavota, jel? Nije plavota, neće plavota. Nego? Pa ne znam ja dici oko plavote i palabarate. Ko te je natiro na Đubreluk? Onaj muharamu. To je u Selmeći. Aha, hoće ubost. Hoće ubost, jebote. Ne da je bar ovako da čije dite. Vojte meni, vi će turistan. Dobro si čuo, sad se popao na Đubreluk. Hoće i na Đubreluk. Natiruje te. Ne si im ga naučio. Pa. Zato ja ne dam, čuo. Zato ja ne dam jedin da vedam tako njega. Ne daj, dici, ne daj. Može ubost, piš. To ja neću lako prodati. Vidiš ga iduće na proliče, vidiš ga koliki će biti. Dobro reći se, moću onda ispraviti tebi. I ja sam više razbio glavu, jebati, ono, malo. Di? Di si razbio glavu? Pa ovdje vrata, jebati. Da vidim. Pa evo ovdje, pa. Da ja što je bilo mi se krvalo. Da vidim. Ne rastu. Na vrh glave, ima, vidim ja. De, ne da snimimo. Ja šta da je. Čekaj. Nemoj skidati. Neće se u crvet. Razbija se u bolnicu. Neće se u crvet, nemoj nasunce. Neće. A? Neće se u crvet.
Samo raspalo na krstu, ću. Da vi, ima lika krasta, ej. Ću, ono ček, rastavo. Daj da vidimo krastu, neću dira ništa. Ej. Ovdje ima nabazu, ja. Ej, čekaj, čekaj da ljudi vide, ej. Ne bubalo, nabazu, probio po. Znam da krvi isteklo je. Bože, sačuva. Pa puku u glavu, jepo. Kakva vrata, ti si? Evo ti njega podjemu žica i podje njima tlak i majku vemo svoju. I zatrka se majku i ja se ispravio i glavu. To si ti narastu. Da kravom odmah odnese. To si ti narastu, Fadle. A? Ma to si ti narastu nama, vidiš, mašala. Nije sam ja narastu, tati. Znaš to kje fino, jebi ga. Ne braš nije sušt, jebi ga tamo na kosije, jebi ga. Djuće je malo kosio, imam joj najluće pokosit. Kosolicu. E, rođak. Ma jebi ga djuće, malo je goriva imati njega. Samo ona žena mu se porodila. E. Još te tu i luće pravi moje. Pravi li luće? Dicu? Sad će bura jedni. Koliko je napravio luće? Bo troje ću to imati. Mašalo. Samo nek mašina radi, jel da hvala? A ovo jučer je vođe u travnik, a mora daj u travniku. Ne znaju mi doktor ništa baš. Jel da? Mlada sve bila. Ču? Ne znam. Tamo ako se ne mene poroditi, ima odmah riži. Šta riži? Preko stomaka. Izvadi ga iz stomaka, jel da? Pa ima, da bideš i odmah riži. Ti ja ne biš. Pa jeba ti ga ne, onda mora ušiti. Gadno je to. Gdje ću jebao? Ne znam, ne ima ti jarana. Tuto ću joj sad. Ima li ti selmače? Dođe li ti selmače? A? Ima li ti selmače? Dođe li on? Ma ne ima slaba i selmača. Zauzet, radi on. Ne smije čovjek, ne smije ostaviti. I ono izađe za autom tamo, ne smije samo ostaviti, ču. E, i on tamo pravi, vidi. I on tamo puni pitavi njiho. Ovdje se nema roleta, vi. Zovi Selmaču, zovi roleta. Roleta Selmaču. Zovi ga malo. Zovi čača noći imam. Zovi ga malo, ej. Ču. Ja. Polo kuće, polo štali. Zovi Selmaču. Još te napravio je ono. On je da tamo napravio, ču i da ne štale, napravio dvije sobe. Napravio dvije sobe. Ja gledam, ja ih ukuram. Samo ojte se role deru. Kada je ga napravio medvida piće vidio. Medvida ima, a? Pa ja kada krenu odali. Jel ti mogu jedne sunčance da ti kupimo? Koga? Ne naoču, ali za sunce. Imam ja naoču. A vidi kriješ oči. Imam ja naoču. Ču, imam ja naoču. On ne treba to umeđi. A imaš one s jednim staklom? A? Jedno oko imaju, jedno nemaju. Ima. Isto u Perhana u nevoj filmu. Ču, imam ja one naočele. Ma vidio sam, samo imaju jedno staklo. I, heću, imam ja naočele ovi. Crne. Ja mislim od tebe Perhan. Hajmo odešeti krave, hajde. Neću. Izgubit ćeš i plakat ćeš ovdje. Hajde. Znaš, hoće se malo obdaziti leto, jebi ga, ne mreš ga stigati, evo kući, majko. Plavo tu? Pa ja ovdje, ovdje li se zatrče kruć tamo, pa ovdje, ovdje. Ne pustim ga dole, će izgleda pored pogovoriti. A mlado, a tele? A ja, majko, svoj dada će na rogaticu, da vidiš da se vraća. Na što? Na rogao. Ne smije stati ovdje na rogaticu, ne da će otići dole. Na ticu, jel? Na titu, dole? Ja. Ja mislio ticu, on kaže ticu. Ja, ovo što je grabit, jebi ga, udario na kiša, jebi ga, jebi ga. Mora policija na jednom napratiti na rošator. Čuvaš li dole gdje piše Tito? Evo. Čuvam. Čuvam ja i zajtru. Dole. Ona sad je vrak, čuvam. A dole je velika strana, za kubanje će se sletiće. Pa ja sam 15 minuta, čuvam. Nek pa vas u iju, da ću iju. Čuvam. Čuvam. Treba ti te kopačke doniti. Usliku je meni danas čovjek. Kaže halal bilo Fadilu. Crvene? Me, meni nas, sad ću ja ići u nje rastave. Kopačke, koji broj nosiš? 39. 39? Evo liki. A ne vjeruju da ti je tako mala noga.
Ne vjeruju oni gledaoci da je mala noga tako. A mala moja noga nije velika. Ma ljudi, nisam velike režurili. Fadil je mal ljudi, nije ovo. Eto. Ima. Evo sam imao dobra kopačka, ja uzao sebi. Sad i nema, ja sam sve u prošli petak kopaš. Nema uzeti kopačaka za lika. Nema. Samo jedino morat će Džeko poslati. E, Džeko da ti pošalje, igrač. Ajde, zamolit ćemo ga, možda Džeko pošalje za tebe jedne. 39. Broj. Ja moram onaj igrač, onaj Džeko. Džeko. Nemoj se trovat, Fadile. Pa truješ se sa cigarama. Nisam. Ma jesi, tače. Znaš, ponese nekad duhana. Čio, pa ja ne mogu naš, žestoko. Žestoko? Sad ja volim prije puno jedan litri. A ne moraš ti ja naučio namo džepe, na budrinu. Ti naučio originale, jel? Ma ja, no sad ću vidjeti. Ma ja. Hajmo za kravama, biš, odeš iz krave, hajde. U, nekaj, neću, vlađi. Odeš iz, misliš? Nemoj da ide, ma odeš iz, gubit ćeš i. Ajmo ja i ti gore na vrh. Neće. Sad ima da li... Da, živino. Ima li živine? Ostani nas. Prese mio, tako je čuo, prese mio. Koga? Ko će me bio ispio? Ko? Mobitel? Ja. Imaš mobitel? Pa imam, ja snimam plavotu. Snimaš plavotu? Pa ja pošaljem selbeć. Ha, sad si mi malo mahnu, ali... Uprostiš ti sada. Pa ja taču djela Selbeća. Nisam ga ja vidio, ima dva mjeseca. Ču. Ja. Vidiš što je dole lipo, Fadle. Vidi one dole Gračance, gledaj. Ja bi ga ne bi ja ni travio, ovo kare nek... Gračanca, eno ono jezero gdje smo bili prošli put, ja i ti. Čekaj da ga malo probamo približiti. Eno nerko, vidiš. Evo ga. Sad ćemo li kupovat. Tu smo bili, ja i ti. A? Eno jezero gdje smo bili. Vidiš nerki. Kupi. Ja, ja. A evo Gračance isto. Evo ti Gračance, evo ti. To je selo Gračanca. Tamo smo išli u školu IT, jel de? Evo ti Humac. Humac, godnji vakuf gore, evo. Stražov dom. Jest. Evo Humac, što kažeš? Nije ovdje bilo sa mnom. Ljudi, brat, odvedu je ova pašćatka. Koga? A u cukicu. Ako mene nema, odmah ovdje u Ivrvet. Budu sami nje odvoje. Traže tebe. Gdje je varalca? Hodi meni varalce. Hodi vam. Garović? Garović? Ništa, Fadle. Idem ja malo kući. A? Odaj ja malo kući za poslom. Hoj ti, Ivri. Pa ja. Pa ja. Da te ne ometam, jel' le? Pa ja malo uspim, malo. Hajde, reko da malo vidi jarana i... Ma ja. Taš? Kad ćeš sa mnom na kupres? Kad god hoćeš samo naš, treba otići zajedice. Bi li imao volju da ideš sa mnom? Otići ćemo odmah malo fatigu. More? Pa ja. More jarane. More, eto, otići ćemo tamo i za Bajrama tamo. Aj, dobro. Eto, kad drugi dan Bajrama, eto. Može. Ne valja prvi dan otkud ću ići. Ne valja, dolaze gosti. Pa ja tati kažem. I tebi vazda neko dolazi, jel de? Pa ja otići ćemo i za Bajrama, eto. Ima da sada i trave, ima i pala naš. Probare, trava ostavi bale. Ču? Ja. Šta še od njiha liku Fadle? Vidi koji su. To je gubi. O, vraćal se. Ne, mojte, on sa mnom bio sa mnom. Lada je Bogam jedan vlasat u ne papru. I on mene plavatom leti u papru. To sam zapetlio u papru, tražio tvoju pomoć. Ko? Garović. Puklo se sa njim napeza i pogubilo mu onaj mali džemin kabanu. Najdje gdje si glavu razbio. Nemoj da se crva, ej. A udario sam se. Zaštiti to malo. Vidješ, vidje da sam se udario. E, čekaj da vide ljudi. Čekaj. Udario se. Da još ne vidim, ne vidi se. A udario se, jebote, ne boj ti ire. Neću, ne boj se. Ne boj, udario se, boj. Jest. Udario me, jebote, onaj prah. Mala na vrata, bo.
Te nisi pravio veća? Nisam je ja pravio, jebi ga, to je u mene stari pravio što štelu bila. Sad ću ja napravi koriste pa ti rastu babo. I ću, gdje to ne šarafe? Pravit ćemo što god, jel? Jo, da ću idlit gore fino, ću. Ima gore onoga pješka, to je prije nanese onaj žuti isto. Od kiše? Ma ja. Ona pržina što se zove, jel? Ma ja. To ćemo fatit, kad bude jake kiše. Ima onaj potrka pješak. Pa jest, valja. Pa ima ono da kraj onoga reza, na pršice gubra nanese tu, sam i pješak. Vidio sam. Hajde, ajmo kući. Pa ću jedno polo našitit, jedno gubi gore, ja onda ću izmišljati da... I ću, to li onoga, znaš, kad bude pitonirati, samo nasuti ću, malo krupnije pješka. Fino ću ja sebi napraviti, neću veliku. Pametno. Ajmo kući. Eto, hajde. Hajde, ode ja. I poselavere naše gledovce. Oćemo, Fadile. Pa ja, oni nas sada i gledaju. Pa oni tebe gledaju sada. Pa ja, pola. Hajde, vidimo se drugu. Pa ja, nek... Eto. Sad oni nas gledaju. Jesu. Pa ja. Neću nija keći na piskuno. Jel ne? Dok u mene ona navali tela tu ne brazo brate. Ču? Jest. U mene svile i kad to kravali zeko i hodaju. Pa ja ni ne branim nas, samo i malo puću nas. Sam ja su kad hodaju. Jesu. Da, ja, nek pola mene papio. Tako je, Fadle. Pa ja, ide kećo malo spave, tabu u bal. Ja malo spavaj. Tako je, Fadle. Ode kećo malo abu u bal, spavat. Jeta duva.